Novi semestar donosi i novi način rada na Ekonomskom fakultetu u Nišu. Odabrano je 8 preduzeća čiji vlasnici žele da im budući ekonomisti pomognu da izađu iz krize ili reše neki problem sa kojim ne mogu sami da izađu na kraj. To je početak preporučenog dualnog obrazovanja. Studenti neće imati samo klasična predavanja, nego će ona biti dopunjena njihovom posetom preduzeća, upoznavanjem sa problemima ovih preduzeća i nadamo se uspešnim rešavanjem njihovih problema. Na promenama organizacije načina na koji se obrazuju mladi u Srbiji rade resorna ministarstva, privredna komora, ali i lokalne samouprave i tržište rada. Najviše se očekuje upravo od dualnog obrazovanja, a zakon koji to definiše uskoro bi trebalo da se nađe na javnoj raspravi. Na to se dugo čekalo. To je obrazovanje uz rad, uz jednu mogućnost da ta deca koja uče nešto da rade na onome što im se sviđa, da vide da li je to prosto, da budu nagrađeni za taj svoj rad i za firme, da dođu do kvalitetnog kadra. A da bi studenti bolje razumeli kako u stvarnosti funkcioniše privreda u Srbiji, organizovano je predavanje prvog čoveka regionalne privredne komore u Nišu o novoj organizaciji i ulogama komorskog sistema.